Odbornici iz stranaka okupljenih u Savez za Srbiju i danas su napustili sednicu Skupštine grada Užica. Tu odluku Jovan Marković, predsednik Demokratske stranke Užice, objašnjava željom da se pruži podrška protestima koji se održavaju u Beogradu, Užicu, ali i ostalim gradovima, a koji su usmereni protiv vlasti kako na nacionalnom, tako i na lokalnom nivou. Opozicija je nezadovoljna i radom same Skupštine. U prethodnih 7 godina ni jedan amandman nije uvažen, nije prihvaćen, ni jedno zakonsko rešenje, ni jedan predlog od opozicije, tako da je prosto i ovde sazrela situacija da mi kroz ovaj vid političke borbe ukažemo na probleme koji postoje. Negde vam zameraju, malo pre ste to čuli sa skupštinske govornice, da napuštate rad u parlamentu, a sa druge strane ne odričete se dnevno. Pa dobro, oni tu pokušavaju prvo da ukažu na moje dnevnice. Oni dobro znaju da ja nisam godinama uzeo ni jedan jedini dinar od dnevnica i dobro znaju da svaki dinar dnevnice koji uzimamo ide upravo u tom pravcu da finansiramo ove proteste. I o tome nećemo da pričamo, oni treba da podnesu izveštaj građanima Užica i građanima Srbije zašto su propustili desetine projekata za ovih 7 godina da urade, od otpadnih voda od 15,5 miliona, preko fakulteta, univerziteta, Ponikve i sve ostalo. Da se ne uvažavaju predlozi opozicije u lokalnom parlamentu, tvrdi i Dragan Babić, predsednik gradskog odbora Srpskog pokreta Dveri. Dodaje, pričom o dnevnicama odbornika opozicije, skreće se pažnja sa mnogo važnijih pitanja koje su od opšteg interesa za sve građane. Da je za ovih, evo ja sam 3 godine u Skupštini, znači ni jedan amandman, ni jedan predlog, ništa što je opozicija predložila, nisu usvojili. Iako je to imalo temelje i u zakonu i u svemu, oni nisu usvojili, svoju neku bahatost sa republičkog nivoa prenose i ovde. I mi se nadamo da će u narednim danima za vreme protesta pritisnuti vlast da se urazumi i počne da sluša narod i odbornike. Opozicija neće učestvovati u radu lokalnog parlamenta ni u buduće, odnosno sve dok za to ne bude postojali uslovi u kojima će se čuti i uvažavati i njihovi stavovi, poručuju iz Demokratske stranke i Srpskog pokreta Dveri.